Ti to? Kako je raditi sa ženama? Uf. Sa ženama u repu. Kako je raditi sa ženama u repu? E, dobro, specifično. Drugačije malo, znaš. Treba im malo više vremena. Ali bude na kraju okej u suštini. Gledaš kao strpljiv momak, pa ono. Pod, mislim, u suštini ja sam kad treba, mislim, ona. Okej, ali dosta je drugačije, znaš. Dost dva sveta nekako. Nisam to tako očekio. Ja sam mislio da je isto. Mm. Sajsi mi, na primjer, baš... Mislim, sam baš lagano odradio sve na brzinu, baš i brzo išlo. A s njom imam vremena, znači, s njom imam dosta pesama novih. Sve sledeće što smo radili, zajedno smo radili. Ja, na primjer, jako cenim kod tebe što ćeš sve iskreno reći. Makar se ja u tom momentu ono kao izrevoltirala i nešto uvredila na ego, ali kad odćuti, što bi se reklo, kad odleži, onda stvarno uvažim to jer znam da je pre svega kompetentan, a drugo iskren i nema zašto da mi kaže pogrešno, znaš. Da. Ti si svakako u fazi građenja sebe i generalno pronalaženja zapravo onoga što... Pa, ja nikad nisam se, zaista nikad nisam nekako ekstremno usmjeravala prema tom repu, nego sam više, ja sam inače likovnjak, ja predam likovno u školi. I... Ja, ljudi, pa je moguće ovo. I radim grafiku i ono kao, potpuno sam usmjerena ka likovnom, razumeš? Da, da. Preslatko. I onda mi je taj rap bio kao gotiv, jako mi je zanimljivo jer interakcija i sve, ali nemam baš pretarano vremena, za to sada se upuštam. Ej, gledam, bret, sve zajebe, u srednji školi. Da, da. I onaj Ćale, bret. Da, da, za djake i profi i kolege. Leće baš hardcore u školi, ono, OG, bret. Bret, je, sad ja nešto... Novi sad je. Poželao sam da budem profesor. Divno je iskustvo, stvarno. E, stvarno, kad već pričamo o tome, kako je raditi sa... Ja sam prezadovoljna. Meni je to highlight, znači ono, protekle dve godine zaista highlight svega što mi se desilo. Bukvalno si u Bleji, ono, sa učenicima. Ono. Ne, u Bleji smo, ali rade. Ne, nisam stroga, ali sam nekako maksimum energije iznesem tamo. I onda pa samim tim ih pokrenem na tom energetskom. Čekaj, brate, znači kod tebe je dnevnik ili? Da, pa to sam rekla uči od mene kad zagara dnevnik. A da, zavisi, brate. Ima masa piše profesorka na YouTube-u, znači. E, inače, stvarno, oni jesu i živahni i sve, ali oni toliko dobro rade, meni je to vrhunac svega. Kako se okrenula priča sad? Da, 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 od repa do likovnog u školu i dnevnika, najveći trip. Mislim, meni je to kao broj jedan posvećenost, a ovaj rep je neka, da kažem, hobi koji mi zaista prije i godi, pa sad vidjet ćemo, ono, možda i prestane da bude hobi, ali ovo će svakako ostati, ono, broj jedan. Tako da, eto, pravit ćemo izložbu učeničkih radova 23. decembra u Kulturnom centru Lab. Posjetite ukoliko budete u prilici da vidite i dela, a ne samo reči. Reci mi, je li ima nekih talenata koji su usmerili ka grafitima? Ima, pokazat ću ti, imam seriju radova. Prošle godine smo radili, ja sam zadala temu baš grafiti i to na njihovu inicijativu. Ej, momci su briljirali. Mislim, pretežno su momci u školi, ali generalno i momci, ali mislim, nekako se to nepisano pravilo i više vezuje za mušku populaciju, grafiti uopšte.